Все се любав, све се любав, ја се любав, чинчу све. Verice, jel ste se čuli sa Hatidžom tokom ovih dana? A, jesam se čula i poruke imam koje mi ona šalje i da je milo što smo se posjeti, da u stvari sad ja i ona živimo novi život i da ovih 60 godina koje su iza nas moramo da ih nadoknadimo, da je ona presrećna što mene ima, da je ovaj... da ne može da shvati da sam se ja posle 60 godina pojavila i da, eto... Kako mislite da ih nadoknadite? Jel ćete vi ići tamo ili ćete ako se neko potruditi ja tamo, da ona dođe ovdje? Nekako ću je potruditi se da ona dođe ovamo i onoga, njenog sina ću da, možda i dovesti ovdje, ali eto, ne može onda nju ostavi, nema ko da brine o njoj. Ali jeste vi na kraju saznali koliko tačno imate braće i sestara? Jesam, i... ja. Dobro. I, Hatidže. Dobro. Jadranka. Ova, Ružica. Ružica. Da. I ovaj pet, i ovaj Admir. Koji je šesto je umrlo. On je u Australiji, da, je li tako? Da, i šesto je umrlo. I šesti koji je žive ovde u Zaječaru, je li tako? Da. A recite mi, jeste uspjeli nešto tokom ovih par dana da uradite povodom braća i sestara koju već imate? Ja sam išla možda... na Facebook i poslala sam poruke. Jeste dobili neki sam... odgovor? Ne, ništa. Ništa vam niko nije odgovorio? Ne, Bože sačuvaj. Ni Admir, ni Ružica, ni Jadranka? Ne, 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 niko mi ništa neki... nije ovaj, uzvratio, međutim... Oni kažu da moja tetka, ta koja je u Austriji... Da Manda, bi mi, tako? Ma, da, Manda, da bi ona me sve to ispričala, ko sam i šta sam i kako sam i odakle sam. I, a volela bi da je sretnem više nego išta. Znate šta, ja ne mogu da vam kažem da smo mi sad ovde doveli Mantu. Rekla sam vam da imam iznenađenje za vas, ali Manda je sada već u godinama. Da, 84. Da, i njoj je jako teško da putuje. Nije neko ko bi sa lakoćem podneo put iz Austrije do Beograda. Ali je njena večeras čerka ovde sa nama neko. Njena čerka. Ko vam umesto nje može reći sve što vas zanima. Molim vas, veliki aplauz za Jelku, Mandinu čerku koja nam je došla iz Austrije. Hello, Vera. Ti si mi ista kao moja tetka. Ista si mi kao tetka. Ti tako ličiš na tetku moju. Mama mi je puno pričala o tebi. Zar posao, voliko godina. Mama mi je toliko pričala. Joj, majko, moja majko. Joj, sestrice, moja mila. Joj. Ja sam tako sretna što sam te videla. Ja sam mislila, neću te videti više nikad. Sedite. Možete vi da sednete, eto dom. Verice. Volela bi sve da znam o sebi. Sve. Živela sam toliko dugo bez igde ikoga svoga. Sve, sve možeš saznati od mame. Mila mi je. Od mame, mama mi je rekla da te pozdravim puno. Ona mi je pričala kako je išla tamo u sledeće selo kad ti bila mala da ti donesu mlijeka, jer nije bilo mlijeka nigdje kod kuće. Gledat ću rekla da, mi da te pozdravim dosta. Gledat ću da i dođem ako kaže, ikako ako možeš, bude mogla. Ako možeš doći kod nas i uvek dobro došla. Ja imam jednu malu kućicu u Austriji. Nije važno, meni je važno i, da te ja imam, da imam i kone. Onda, kod mene možeš uvek doći. Vrata su ti uvek otvorena širom. Je li vam je tetka nekad rekla zašto je ostavila svoje najstarije? Ja, čujte samo, sad ću vam reći. Ja. Kad si ti bila tamo, onda je naš ujak, to je bio taj polubrat, od njega si možda čula nešto, možda i nisi, ne znam. To je taj stariji brat bio, jer naša baba Ruža, ona je bila prvi put udana i njen je muž umro. Da. I onda se ona Mate udala. Mate. Ne, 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 ne. Taj prvi čovjek Mato je bio, to je bio otac od tetke i od mame. Mato Dominković. Da, da. Ali ona je bila udana u Mostarce. Oni su se zvali Mostarci. Da. I onda je taj bio taj stariji brat i pošto je to, kad je njegov otac umro i to je ostalo na tom imanju tamo, onda on nije teo više da ima te dece i zato je onda morala tetka vas tebe da odvede odatle. Jer on nije teo da ti budeš više tamo. On je rekao, onda će tetka uvek donositi decu. A znate kako decu sam ja dobila verziju? Hoćete da vam to je meni... Samo bih vas zamolila da se okrenete, ovo je vaša
tetka iza ovo nas. Ovo ti je tetka tu. Jo. Vaša sestra mi je donela njene slike. Nažalost, nemamo sliku vaše majke, ali ovo je slika vaše tetke. Manda. Ti si bila tamo i onda ujak nije teo više da... On je rekao kad tetka... Tetka se uvek bila malo onako, kako da kažem, rebeliš. Ona se branila pored toga, jer to je bila neka bosanska familija, dosta gore u Brdima, i oni su onda imali samo te njihove... Samo što je tu, to je dobro. Onaj ko se malo odvoji od familije i možda počne nešto drugo, bolje... To im je smetalo. A tetka je bila ta koja je htjela malo da izađe iz toga, da pobegne, da malo napravi neki bolji život sebi i drugima. Možda oni to nisu... Samo da vas pitam. Ne vi, nego ti, ja sam ti. Ne, dobro, ti. Samo da te pitam, da li je moja majka ikada poželjala da me vidi? Ja sam nju pitala kad sam bila kod nje. Ja sam jedan put bila u Olovu negdje 83. ili tako nekako. Sam bila kod tetke prvi put. Sad sam nešto zaboravila i to ću ti dati. To je meni bila tetka jedan put dala, a to ću da dam tebi, jer pošto ti od nje ništa više nemaš. Ona je meni dala jedan lep zlatan prsten sa njenim inicijalima. I taj ću da, poklonim tebi, da, jer ti nemaš ništa od tetke. Tad sam bila kod nje i ona je... Tad sam je ja prvi put vidjela prije nego što sam bila dete, mala. Da vam kažem, bez obzira, bila... kogod šta kaže, da ti kažem, ne. Da šta god kaže za moju majku, ona je urezana tu, ona živi i tu. I treba tako, ona je bila, ona ne bi to nikad uradila. Ona ne bi to nikad uradila. Ja njeno ime nosim. I onda su oni zvali policiju tad, i onda su oni doveli tetku ponovo, i onda su odveli tebe. Tetka te morala odneti. I onda a zašto? Zato što ujak nije više dozvoljavao da... Što su onda uzeli Vericu dana? Ona tetka nju donela tamo, kod njih. I onda je to ujaku smetalo. Ujak nije teo nikad da rani to kao tuđu decu. Mada to ja nikad nisam razumela. Ja sa... Jel je Ana posle toga ostala onda u toj svojoj porodici, a Verica otišla u dom? Ne. Ona je nju uzela sa sobom i odnala je Veru sa sobom. Ona Vericu nije ostavila tamo više, jer pošto su oni su je teli uzeti, tetka je nije dala, odnela je sa sobom. I posle više ni mama ne zna šta se desilo. Kud je otišla, jer ujak nije... A šta se desilo te 83. godine u Olovu? I onda sam bila u Olovu prvi put, kad sam videla tetku prvi put, kad sam ja posle ne znam koliko godina, kad sam bila 5-6, sam prvi put posle toga videla tetku, tad sam imala neke 28-29 godina. I onda ona je bila tako dobra prema meni da ja sam mislila da tako ništa nema bolje. I onda je ona bila jedan put kod nas, pošto je mamajka imala u Šidu kuću, onda je tetka bila kod nas isto sa Tiđom. I onda smo tako pričali o njoj i ja sam tek tad saznala da ona postoji, ali di i kako, od koga, kako, ništa drugo ne znam. To ste pitali možda Anu tad? Jesam pitala, ali tetka nikad nije htjela o tome pričati, jer nju je to tako bolelo. Ja sam jedan put, tad kad je bila kod nas, pitala sam je i ona je onda počela plakat. I meni je onda nekako bilo žao. Ali možete da kažete da ona ipak imala želju da pronađe Ona je imala Vericu želju uvek je ona, ja mislim da ona tako, to je... Nekako to se vidi na ljudima i osjeti se kad... Jer mislite da je Ana mnogo propatila kroz život? Jako se mnogo namučila. Jako puno. Puno. Dosta. Previše. Ali ipak je samo za sebe zadržala to zbog čega je Verica... To nikad nije htjela reći. Ja mislim da je nju to ju je najverovatnije i ubilo to što je tako prošlo, da nikad nije. I ja kad sam sad čula, kad su me zvali, kad sam čula da ona ima, moja mama kaže... Jelo, ti moraš ići, ja nju hoću vidjeti. Još ja kažem, tetka je bolesna jako. Ja ne... Samo što majku nisam vidjela. To je možda bila Anina jedina neostvarena želja. Jedina neostvarena želja. Vidi Vericu, ali vi kažete da njih dve jako liče. Isto upravo na Verica sad kaže isto. Da je žao što nema bar njenu sliku. Ona isto liči na ali sad kad ima jedna sličica od naše tetke Mare,
I kad nju vidiš, onda možeš uporediti tako je izgledala skoro i tvoja majka. Da ti kažem, ja sam živela u toj porodici. Taj otac koji me... Evo, ovo je slika tetka Mara. To ti je tetka Mara, tako je otprilike izgledala i tvoja majka. Samo sa drugačijom frizurom, jer to je slika stara dosta. Tako je izgledala otprilike tvoja mama. Slušajte me sad pažljivo, pošto ću vam reći još nešto. Prilikom vašeg prvog susreta sa Hatidžom, pa evo sada i prilikom susreta sa Jelom, mi smo njih zamolili da vam oni ne kažu baš sve vezano za vaš život, kao što nismo hteli ni mi da vam kažemo sve. Jem za vas još jedno baš veliko iznenađenje i radi se o nekome za koga vi niste ni mogli da pretpostavite da postoji. Vaša majka kada je ostavila vas, nakon toga je iz Srbije otišla trudna. Sumnja se, ali nije utvrđeno da je otac njenog drugog deteta, dakle pre nego što se udala za Tokića, isti čovek koji je i vaš otac. Jo, oj majko! Vi imate rođenog brata koji je rođen 1953. godine i koji živi u Hrvatskoj. Joj, gde je, dajte, nije da ga vidim. On se zove Mladen i uskoro će se pojaviti ovdje kod nas. Njena da. Gde si, brate? Joj, brate, mili moj bratiće. Joj, brate, moj mili brate. To ne, da li ovo sve ima? Sedite, dođite ovde. Evo, sedite pored sestru. Pa ja nema, ja ni... Namestite mi ovo moje. Ne čujem ništa. Ja ne znam kako to ide, to nekako na uvo treba su tako. Brate moj, batice moj mili, da zagrlim ja sve reda moje koje imam. Prvo, nikog i sad imaš od jedan put puno familije, ne? Sad imam familije puno, da se moja deca raduju, da ima ko da mi vrata otvori. Verice, vi imate istog oca. Je li vam je majka to nekad rekla? Da. Isti otac je vaš? Da. Onda nema više nikakve dileme. Gospodin Mladen je vaš rođeni brat. Ajde, da nemate istog oca, ono što je mnogo bitnije, da vas je jedna majka rodila. I ovo, bez obzira što i ove sestre nisu mi od istoga oca, ali su od iste majke. To je sve moje. Ja sam puna sreće. Hvala vama, hvala u emisiji, hvala svima. Posle 60 godina, to je mnogo bolno. To je to što se nas tiče, mi više iznenađenja nemamo, ali mislim da bi bilo i mnogo da imamo još neko. Da, nemoj, srce bi mi stalo. Ne bi mogla da izdržim. Ja isto imam suprugu i dvoje djece, tako kasno sam se oženio. Ako... Kad se završi emisija, izaćemo van. Ja imam dva sina velika, oženjena. Troje unučadi, veliki. Ja imam četvoro unučadi. Ja imam troje. Sad nećete samo moći da popamtite koliko familiju imate. Sad ću morati spisak da pravi. Da pamtite kad su kome rođendani, kad su čije godišnjice. Sad vam se život potpuno menja. Hvala vam puno što ste došli. Hvala lepo. Divni ste, šta da vam kažem. Čuvajte se posle svega. Sveđenja. Izvolite. Hvala. Hvala, prijatno.